da. Ovo je doručak, jel da, Nikola, dočekao si pravi doručak? E, ovo se zove doručkom. Pravi, konkretan doručak. Idemo sada na sajm automobila, jel tako? Da. Počeo je sajm automobila. Juče, u 10 časova, Belgrade Car Show. Na ovogodišnjem sajmu automobila kompanija Mas Company proslavila je jubilej 25 godina kako se na sajmovima uspešno predstavlja ljubiteljima automobila. Tom prilikom vlasnici kompanije organizovali su video igru u kojoj tokom trajanja sajma automobila mogu da učestvuju svi posetioci, a najuspešnije očekuje vredne nagrade. Tako da možete slobodno... Pravac na sajam. Pravac na sajam. Kompanija Mas Company svim klijentima novogodišnjem sajma automobila nudi maksimalan kvalitet usluga i brojna iznenađenja. Direktor te kompanije Isak Jovanović ističe da su prvi koji su napravili koncept servisiranja automatskih menjača, što, kako navodi, predstavlja veliku uštedu za vlasnike automobila. Prvi koncept jeste Motul Road Show. Ovde promovišemo posetu serviserima širom Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine. Normalno da predstavim kompaniju, Mas Company je zastupnik za Motul motorna ulja i maziva za teritoriju Srbije sa Kosovom, normalno, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Znači, mi organizujemo kompletno poslovanje i jedan od razloga organizovanja Motul Road Showa jeste poseta serviserima. Zaposleni u kompaniji potrudili su se da za posetioce sajma organizuju nagradnu igru koja ih na jednostavan način može dovesti do vrednih nagrada. Mi pozivamo sve ljubitelje vožnje motora da dođu, da se oprobaju svojim veštinama vožnje na PlayStation 4, dakle vozi se igrica GP 17. Očekuju vas vredne nagrade, to su, prvo mesto je odlazak na MotoGP 2018. godine Sachsenring, drugo mesto je World Superbike i takođe ove godine u Brnu se održava i treće mesto je voucher firme Mas Company na 12.000 dinara za kupovinu Motul proizvoda. Motul je generalni sponsor vozačima u mnogim svetskim trkama tokom automoto sezone, što će se, kako kaže direktor kompanije Isak Jovanović, nastaviti i u budućnosti.